Ljudi, danas se Šone i ja takmičimo ko će napraviti smješniju glavu u Minecraftu. Ali da stvar bude zanimljivija, ja sam na internetu, kao što vidite, pronašao neku jako, jako smješnu glavu, ovako baš i ne vidite kako treba, ali ja to kad izgratim, pa ima definitivno da pobjedim. Šone, gdje si, Šonadne, jesi spreman da ti i ja gradimo najsmješnije glave u Minecraftu? Jesam, ready. Slušaj me ovako, imam jednu ideju za tebe, mislim, ovaj savjet. Ako napraviš svoju glavu, pobjedit ćeš. Jako je smiješno. Pa ja sam krenuo te brez da ti napraviš svoju glavu. Ja sam ti pogledao skoro ovo gledalo. Dođ vam. Dobar sam ja, nego tvoja glava baš nešto nije u vintu. Slušaj me ovako, idi ti tamo, evo ja ću ovdje pa da mi krenemo polako. Znači 15 minuta imamo. Tako da je spreman, je spreman. Ako baš mora, jesam, ajde. Hey Siri, please start a timer of 15 minutes. To je to, ljudi moji, krenulo je 15 minuta, tako da Šone, dobro ti pazi šta ćeš i kako ćeš. E sad ja ne znam, da li da krenem veliku glavu ili malu? Čekaj Impe, dimenzije glave 8x8, je li tako? Pa može, to sam ja konto, da li već uzeti, a? 4, 5, 6, pa ne znam, ja ću ići standardno, brati ići kako hoćeš. Ne znam, hajde ja ću, vidjet ću. Idemo samo da beremo blokove, nije bitno, slušaj, nije bitno da bude, može biti velika i minijaturna. Šta god, nije bitna dimenzija. Ja, ali rekao, ono, defaultno je, je li tako? Defaultno je 8x8, jesno. Ja, to. E sad, ljudi moji, kad bi ja išao defaultno, to bi izgledalo ovako, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobro, tačnije, 7, 8. Izgledalo bi ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači, realno nije baš nešto velika glava, razumijete? Mislim, nije sad ko Šonetova glava, i ako bi Šonetova glava pravio, bila bi baš onako velika. I sad, ovo je malo, iskreno. E sad, kad bi ja išao 16x16, šta mislite, a? Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Znači, otprilike bi bila tolika. Može, ljudi moji. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Uglavnom imamo vremena, realno 15 minuta, za 15 minuta možemo... Jesi ti aktivirao Siri, majmo? Jesam, majmo, na jedan, kako se ne sjećaš? Ma, ja sam, druže, zaboravio, ali ništa. A ti si zagorio, uglavnom ljudi moji. Ajme mi sad... Bro, ja završu ovo. Jel? Zato ti kažu imamo vremena. No ima veze. Rad ti šta hoćeš, idemo sad ovdje ljudima. Pa šta hoću tako završiti prijerez? Pa ćemo, šta ću ja, ne znam. Radi što ću. Da mu je tu, bro. Ne vezi, tamo ću eksperiment sam, bro. Eksperimentiš, ja. Ja zato uzeo veliku glavu da pravi. Vidi, ovo je onda fazom što bude i gora, a to bolja. Pa realno mora biti kao smiješna glava, najsmiješnija glava, kontaš. Pa dobro, probat ćemo. Pa ti radi što hoćeš. Uglavnom, ljudi, moj ovo funkcionuje kako treba, ja bih rekao. Ja bih rekao da ovo, ali ovo je tek prva strana. Mislim, nisam još završio ni prvu stranu, tako da ono. Sad idemo staviti, znači, ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači, realno, možda će biti dobro što je velika glava, razumijete? 1, 2, i sad ovako. Pa, ako se sve potrefi kako treba, ovo bi trebalo da bude super. Znači, ovako. Dobro. Ovako. A? Može, fantastično. Fantastiko, ljudi moji, obavezno lajkujte ovaj video. Obavezno lajkujte ovaj video ako mislite da će ova moja glava biti jako, jako smiješna. I ovaj, pokušajte tako i vi da izgradite vaše glave u Minecraftu. Pa onako da vidite kako će to ispasti, ili kipove, ili da li ste ikad pravili kipove? Znate da smo mi inače pravili Šone Krsko i ja. Gdje god smo igrali, mi smo pravili svoje kipove, svoje statue. Joj, Šučke, ne mogu se nikad zaboraviti tu muku. Joj, pa sjećaš se kad smo... Uvijek je bila muka bora za napravo. Stavi glavu od ovog na ovog, pa ovo, pa ono, pa ne vratim, džungla sezona 1, brate mili, to je bilo zanimljivo. Uglavnom, da li će ovo ispast kako treba, ljudi, ja se nadam da hoće iskreno. Možda i neće, zato što je velika, ali hajde vidjet ćemo. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i sad... Buraz, sam ću te reći, ja idem na fazon, ovaj se zacrvenio, znači, ono crvene u licu, znaš, ono kao... Znaš kad pojediš nešto ljuto? Ja znam. Pa ono, znam, to. Ljudi.
Ovo nije loše. Čekaj, ovo ovako da probamo ovo. Ovo nije loše, mogu ja vam reći. Ali ima li slučajno možda tamni ovaj... Ja sam konto, biš ti iskren, bro. Konto za me bude crna, ovaj, smečkasta kosa, a na kraju sam udario ovu crnu. Pa, ćemo vidjeti šta će ličiti. Mislim, rađu ti što ćeš, meni sve jedno šone. Iskreno, imamo još ove... Dobro, majmune, majmunski... Imamo još 10 minuta, ooo, 10 i pol minuta imamo šone. Možda se više glavu napravi. Pa ja zato pravim veliku glavu. Pa dobro, ali ja mogu više i manjih napraviti. Ali sam napravio samo u jednu stranu, ja vraćam moja... Dobro je, ma dobro je, ma da. Sad, realno ljudi... Teško. Znači, ovako... Možda ovako... Pa, hajde, može. Okej. Onda ćemo sada spustimo malo. I ovo sada popunimo. Vidi, iskreno što ne, ti možeš i unutra nešto graditi ako ćeš. Može, može i to. Sad ćemo još... Realno ima svega ljudi moji, znači ono možeš igrati. O, buraz, kolika glava, pa ja sam budala. Pa ja, evi, otkad sem ljudi, ja govorim vas, ti budala. Vidi to mi ljudi, pa ja ne mogu vjerati. A, ti si budala, jel ne? Šonadine, brate mu. Derec. Ajde, ti je reći. A, majmune, jedan. Evo, vidim konja. A, konjuždaru. Ajde, ba, marš konjuždaru, vidite ljudi, on odmah vriđa. Oj, konvene glavi, buraz. Joj, buraz, da iš konvene glavi, šta je ovo? Ovo će biti teško. Dobro ljudi, ovo je top. Uglavnom, ajmo dalje. Dobro, može iskreno, nije loše. Not too bad. E sad znam da vidimo. I ne mogu ovo, morat ću ovo postavljati, okej. Nema veze. E sad, mi trebamo ljudi moji da dodamo... Vrata. Kako dodamo vrata? Pa vrata mislim, razumiješ? Vrata. Kakim ti vratima pričaš? Pa vrata. Vrata. Dobro, ja sad pravim kosu, razumiješ? A ja napravio glavu. Ja završio. Ma znam da se napravi. Malim. Ma mislim, čuo sam, znaš što praviš malu glavu, zato si i završio. Aha, dobro. Kod mene 16 puta, 16 se svidio ikad već u glavu. Pa, druže, otkada tem govori, ja tem glava velika, ti me ne vjeriš. Ne pravim svoju konju jedan. Pa ja da morala vi 32 puta 32. Ajde neka, sam ti mene vrijeđa, ajde vidjet ću ti kad ima pobjedi. Ovo je niš kako je meni, majmune, ja majmunski. Dobro, e sad idimo. Ovo, joj buraz, kako ovo gotivno izgleda, ja mogu te reći. Stvarno je luda glava, ova je opučena, luda, mislim, luda, maja. Čekaj ba ljudi moji. Čekaj ba ljudi. Ali da, mogu ovako da ima sam sekundica, ako bude moglo, bit će super. Dobro, ovako, ne može. Ne može. A što ne može, nije mi jasno. Dobro. Ajde neko. Šta ti je konjino jedna? Mora malo pjeva buraz, znaš šta će kad ti sam čutiš, ljudi izvinite malo. Ti ko šuti? Što on čuti? Pa ti čutiš. Meljem po konj. Pa eto, ja ti kažu šuti. O, ima puno da se postavlja blokova. Ja ima buraz, da budem iskren, ima dobro si rekao. Stvarno ima. Znači ide dva, pa ide ovdje jedan. Pa ide ovdje, znači dva, pa dva, pa jedan, pa ovako, pa dva, pa jedan, pa evo ovako, to je to, znači sad postavljamo samo ovo smeđe i to je to, ljudi, moj iskreno smiješna glava, mogu tu reći ovaj, tu je negdje koji tvoja otprilike. E pa dobro, znači valja, sam sekund. Buraz, tražim nešto, ali ne znam šta tražim. Sreća, imamo puno vremena, sreće, dobro je da ne moramo kip praviti cijeli, razumijem. Pa bolje da imamo puno vremena, brate, iskreno. Ja. Bar možemo napraviti kako treba. Ja iskreno da sam malu glavu pravio, ja bi do sad napravio. Halo, konj, no jedan, nemoj glabat toliko. A šta glaba, poglabaš ti majmune, jedan majmune. Šta ja, šta sam sad čulo? Pa šta ćeš čuo, ono, udara sjecu. Dobro te, dobro jezik. Halo. Au, buraz, da mu ne valja! Šta ne valja? Ovo se važi! Ma šta se bolan ne važi? Moša! Šta ti je bolan?
Ništa ba, šta ti, abu, da li ljudi moji, pa šta je ovo, ja ne, neću ništa mi priča, daj čuti. O, još 6 minuta. Još 6 minuta samo, pa ti gledaj. Ja se iskreno nadam ljudi moji da ću stići ovo bar popuniti. Tako da, to mi je cilj, znači napraviti tu smiješnu glavu i da je što veća, razumijete? Ne, ne bude ono nešto malo, druže, minijaturno. Mora biti velika kako bila smiješna. Šta šutiš ti? Pa je sar, pa, brat, tebi, ljudi, izvinite, molim vas, ali ovaj čovjek nije realno. Te, te šutite, te pritajte. Ti nisu vinkl, ti nisi eto, vinkl, eto, mogu pa treći, pa znači. Pa nisam, pa nisam, nisi ni ti. Aoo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 
ja mu budala. Moja. Ali nema veze, tamno je pa zato je. Tako, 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 to je to, bravo Impe, ajmo sad ovo ovdje popuniti. Još znači 5 minuta imamo. Treba će mi sigurno 2 minute da ono gore popunim. A šestni, a šo? Dobro, dobro, dobro. Ajde još malo. Sekundica, evo ga, to smo odradili sad u... O, kako dobro izgleda, je nisni svjestan što ne vrati. Šut buras. Imam ja ideju, evo ovako ću ja to, ovo će se dosta brže ovako završiti, gle gle. Gle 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 gle, sužava se svaki put, znači tako da ide brzo. Lepo, to je to odlično, ajmo još ovamo, bravo Impe, super, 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 već sam skoro završio. Kakve 2 minute, pa ne treba mi ni minuta za ovo, ej. Ma ni minuta meni ne treba, iako, znaš one, 16 puta 16, pa ti pogledaj, to je baš puno iskreno. Buras, veliko, veliko. Veliko, veliko. Veliku, veliku, veliku. Dobro. Tako, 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 tako. Baš me zanima kakva je tvoja glava, iskreno šta ćeš napraviti. Ja sam glavu završio, ja sad srećim, brat. Unutra ja srećim. A, dobro, ajde to. Al, nije loše, nije loše. Nije, ono, moćno izgleda, zanimljivo. To je to što ne bih ja završio glavu. Evo ga, to je to, imam još 4 minute. Au, ali izgleda prejako, prejako, ej, nisam sestra. To je bitno. Sredina je, ovo ja mislim jeste. E sad, može, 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 ovo i ovo, onda ovako, a topina, topina, e sad ćemo uzeti ljudi moji neki lantern da ovo malo osvjetlimo, chainove uzmemo, da ovo bude kako treba, sam ću postaviti da vidim, ništa ne vidim. Jel, svjetlo majmune. Au, torčeve mi daj. Dobro, dobro, dobro. Torčeve mi daj, ne vidim stvarno ništa. To je to, e sad vidim. Sad vidim, znači stavljamo chainove, bam, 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 bam. Spuštamo, odlično. Jedan chain ćemo ovdje. Tako, ček, sekundica, bam, dobro. I onda jedan chain stavimo ovdje, malo dole više, tako da. Tu da postavimo i to će biti cakum pakum. Evo ga, au, može, može, može. Može, ne mora ono biti nešto presvjetlo, ali razumijete, kad ovako uđete e sad, da se nešto vidi. E sad, e sad, lopata. E, kakva lopata? To će ja nešto s lopatom. S lopatom, e dobro. Sad ćemo ovako set. Što bolam? A? Što set? Ma, da setam sad ovo. Šta da setaš? Ma vrata da setam, ajmo. Vrata da se, dobro. Ovako, da. Može, može. Mislim da postavim, to sam pošao. Pa tako da se to kaže konjine, da ne set. But... Leaves. Ja ti govorim Shoot. Set, set i ništa. Odlično, uglavnom. Stavimo znači ovo. Stavimo ovo. Evako, koliko još 2 minute imamo, dobro, dobro, dobro. Stavit ćemo, evo, evo, ovo, može, 1, 2, 3, ovo, dobro, stavit ćemo još ovamo, super, odlično, sad uzmemo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gdje ovo mora biti vani, znači ovdje, i to je to. Jesam postavio kako... Jesam, odlično. Sad postavljamo wool. Evo ovaj. I karpet. Dobro, ne trebam karpet. Može karpet. Karpet. Nek to izgleda onako stvarno lijepo.
Nisam naš one ljudi moji, pa da napravim bilo šta, razumijem. Ma ja ba, ma ja, dobro si. Majmune jedan majmunski, pa pojma ti neš. Ko pojma nema? Ma ti pojma nemaš, reste mu ljudi, reste mu ljudi. Vidjet ćeš ti, volam to. Jujuj, kako će se ovo uklop, daj da vidim. Tako. Tako. E sad, uzmemo isto ovaj tablečić, već ga imamo, čekaj, nećemo taj ipak. Uzet ćemo, evo, evo ovaj. Može. I postavimo ga fino, znači ovdje. Ali čekajte samo da uzmemo ovo, bam, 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 bam. I stavimo ovako. I može još ovdje na ova dva mjesta. Bam, bam. Bam, bam, koliko još 30 sekundi imamo. Pa dobro. Zadovoljan sam. Zadovoljan sam. Ovo izgleda jako, jako fino. Znači, čak ćemo staviti i ovo. Šta ti je bolan? Šta smiješ se? Šta je? Pa šta? Pa moram smijat. Ajmo ne jedan, šta je smiješ? Ja sam pobjedio. Što si ti pobjedio? A moram se. Jel ovaj već? Ovo nema nigdje. Šta li se radi? Ovo nema nigdje, mora. Eto ga, gotovo. Eto, taman, kraj. Vam prvo do mene. U stvari, eto mene do tebe, eto mene do tebe prvo. Aj, dođi. Aj. Au, kuka glava, au. Gle, gle. Dobro, dobro, dobro. Gdje je ulaz? Kakav ulaz? Pa si... Ha? Kakav ulaz, bro? Malo što unutra, bro. Ma, nema ono, nemoj da rušiš! Evo dole ulaz, vrata, eto! Pa, na sredini! Pa što, sad te pitao ti vičeš kakav ulaz? Pa zezam se, ajde vidi, otvori fino, gledaj, ne vidi se vrata. Oj, buraz, dobro si ti ovo je. Nisam imao puno vremena za ovo ovdje unutra, ali dobro. Dobro, velika glava čeče, velika. Velika glava, ko cocim bubanj, šta ti je? Velika, ajde, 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 kakva je ovo žabetina, druže? Vidi, buraz, znaš ga pojedi još te ljuta pora. A majmune, jedan šta si ti napravio? Šta je ovo? Što auto gore? Pa ono iz fore, razumiješ? Aaaa, buraz. Ispalo, dobro je, odmah, buraz. Dođi vam, evo i ovdje. Aha. Upa, dobro izgleda, vidi, vidi ovo. Dobro izgleda, čovječe. E, dobro smo na... Al' ko te je veća glava, bura? Topina, čovječe, zanimljivo, realno. Ko te je baš velika glava, bura? Gledaj ti glava, glavuždara. Ovaj, ovako, kad pogledate, ljudi moji, vidi se, realno, razlika. Dobra i tvoja, realno, dobra i moja, je. Dobro je, smiješna se, smiješna se jedna i druga. E, iskreno da je manja, ova moja, ne bi izgledala toliko dobro koliko sam. Pa dobro, ali nije, dobra je, dobra je i tvoja glava, ne može. A, vrate, mili, je, dobro smo odradili, svaka nam čast. Najda, ljudi moji, šta vi mislite, ocijenite, opa, bez da dodam komentar, od 1 do 10, Šonetovu glavu i moju glavu. Mislim, ne naše ovakve glave, uživo, nego glave u Minecraftu. Ja, ne, mi... To, kad bi ocjenjivali ove glave, znači to bila je nula čista, jel' tako? Dobro, ajde, ja, kako nema, nima ocjenim. Nema ocjene, ja. To je to. Hvala na gledanju, ljudi moji. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!